Današnji gost je Miroslav Bata Marčetić, osnivač Akademije srpskih igara iz Toronta, odnosno Mississauga. Ako se ne varam da sam dobro rekao naziv tvoje organizacije. Akademija srpske narodne igre. Srpske narodne igre. Dobro. Koliko dugo ti radiš tu akademiju tvoju? Akademija je koje si čuven ne samo u Kanadi, nego i van granica ove velike zemlje. Pre svega da kažemo o Akademiji srpske narodne igre. Osnovana je 2004. godine. I evo sada, sem ovogodišnjeg koncerta koji nismo imali u maju, imali smo 15 koncerata i godišnjih i 15 koncerata zimskih. Ti koncerti zimski su internacionalni, pozivamo najbolje ansamble drugih nacija da nam budu gosti i to je bilo 15 puta. 15 puta smo imali naš veliki godišnji koncert. Da se vratim nazad. Samo da kažem, Bato, na te vaše koncerte dođe nekoliko hiljada ljudi. A na naše koncerte preko 1000, pošto naši koncerte održavaju u Metro Toronto Convention Centru, John Bassett Theater, koji prima 1100 i nešto ljudi. Dobro, u Mississaugi ste imali još i veće. Jeste, da, ali to će preko 1000 posetioca imamo. Uglavnom to su roditelji dece i ljudi koji su zainteresovani za našu kulturu, znači ne mislim samo na Srbe, nego i na građane i Toronta, drugih nacija koji dolaze i vole, već imamo svoju publiku van srpske zajednice. Tako da gledamo samim tim da pružimo da budu naši koncerti na jednom većem nivou, sadržajniji i mnogo efikasniji iz godine u godinu, taj kvalitet je ide na gore. I normalno sarađujemo sa vrhunskim umetnicima, nekad je na našem koncertu Ivan Bosilčić, Jelena Tomašević, Bora Dugić, eto takvi umetnici koji su spoj sa našim narodnim stvaralaštvom. Dobro, tvoj ansambl, ti imaš različite uzraste, okupljaš oko 350 članova, jel? Pa mogu da kažem da je prošle sezone bilo preko 400. 400 članova? Preko 400 članova raznih uzrasta, počeo se od 4 godine stare dece do 6, pa to, oni su podeljeni u 6 ansambala, plus rekreativni ansambal koji nastupa, znači to je 7. ansambal i orkestar. I kako ti sada vidiš to, ja to vidim kao jedan značajan kohezioni faktor srpske zajednice, taj folklor. Iako sam ja u suštini neki roker po kulturnom miljeu, ali studirao sam između ostalog i folklor na fakultetu dramskih. Reci mi, kako vidiš to? Je li to stvarno kohezioni faktor i kakav je uticaj folklora u našoj zajednici? Znate šta? Veliki je uticaj našeg folklora, jer samim tim vidi se po brojnosti. Mi imamo mnogo organizacija raznih i sportskih i drugih kulturnih organizacija. Folklorni ansambl, odnosno Akademija srpske narodne igre, sama po sebi svojim programima dovela da ima svojim kvalitetom rada i sa svojim ukupnim timom koji ima, dovela je, znači ljudi vide na koji način se radi, koja je naša i uloga i prezentacija. Znači, cilj Akademije nije samo da čuvaju tradiciju srpsku, nego i da je prezentiraju ovde u Kanadi, u Americi, gde god odemo. Normalno, svake druge godine odlazimo u Maticu gde se družimo sa najboljim ansamblima u Srbiji i sa najboljim stvaralcima tada koji sarađuju sa nama. Tako da je taj most i pečat ovde je spojiv. To ljudi vide i žele da svoju decu upute, bez obzira što su 95% dece koje su i naši članova ovde, pardon, rođeni u Kanadi. Kako ti vidiš folklor, uopšte ne srpski folklor, nego folklor u Kanadi? Je li to razvijeno?
Jeste. Mnogi zajednici su čas na jednom većem stupnju nego što mi imamo, ali mnogo više odvajaju, moram da kažem, njihova matica, mnogo je više uključena u to nego što je naša. Da, ovaj, mi da kažemo da mi u Torontu imamo, i Mississaugi, što je... Ovaj, da, da. Imamo, pored te akademije, i Oplenac. Znači, postoje dve velike ovaj, grupacije koje se bave folklorom. Da, imamo mi, pored i ovaj, akademije, akademije Oplenca, i ovaj, imamo grupe koje rade pri crkvi. Da, ima, ima i one su, da, znači ne samo tu, imamo i u Hamiltonu ovaj, naše grupe, tako da... Da, kole ovaj, Hamiltona ima, znači ima puno, taj folklorni, ovaj, folklorni život je veoma aktivan, da? Apsolutno, apsolutno, veoma je aktivan, jer i moj savjet ovaj, svima koji poslušaju emisiju ili uošte u priči, da svoje pogotovo dete ili da uključe, jer kompletno ako dete krene sa 4 godine, njegova motoristika, njegova saznanja, njegova pokreti, počivaju na tome. Tu ima i sporta i kulture i umetnosti i svega. Tu se talenat razvija. Tu su početne odgovornosti, zadovoljstva. I identitet. Nije samo daj mi loptu i trči za njom. Da. Znate, eto, to moram da kažem. E, da se vratimo na jedan početak ovaj, o meni, moram samo da skratim, ne kažem od kad sam rođen, nego od kad... mene stoji 19 godina profesionalnog rada u Nacionalnom ansamblu Kolo. Radio sam 19 godina profesionalno, da bi bio normalno karijeru krunisao kao prvak nacionalnog ansambla i normalno imam svoje ostvarenje u Nacionalnom ansamblu koravarsko ostvarenje. Paralelno u Srbiji radio sam sa amaterima, gde sam imao izuzetan ansambal u Panču, u Banskom Novom Selu, gde sam radio, gde je bio jedan od vodećih ansambala Vojvodine i, da skratim priču, došao sam ovdje u Kanadu i počeo sam... Ti si Pančevac, je li tako? Ja sam Pančevac. A Pančevo je... Počeo si u Abraševiću. Abrašević, Pančevački. Da, interesovao u stvari za folklor. Pa, u stvari, Dobrivoje Putnik, jedan od naših najvećih koreografa stvarao koji je bio umetnički direktor Nacionalnog ansambla Kolo. Olga Skovran, osnivač Nacionalnog ansambla je Pančevka. Petar Josimović, jedan od najvećih kompozitora je Pančevac. A tu su sve bile ovaj, moji sugrađani, odnosno i nedaleko stanovali od nas, i eto i taj uticaj učinio da budemo ovaj, da se bavimo time, ne samo ja, imam ja dosta kolega koji su iz Pančeva ovaj, došli iz Beogradskog, iz Pančevačkog Abraševića, došli u Nacionalni ansambl Kolo, koleginice i kolega. Tako da, ovaj, eto, to je jedan vid, a neposredno Dobrivoje Putnik je bio moj učitelj. I što sam mnogo učio i naučio od njega. Da, dobro. I kako tvoj put posle ide? Ti si se profesionalno angažovao u Kolu i ovaj, onda si... Došao u Kanadu. U Kanadu, koje je? 93. ako se ne vjerujem. 93. godine došao sam u Kanadu i sa porodicom svojom. A čekaj, onda si bio u Oplencu, jel? Da, 91. godine sam bio u Oplencu i normalno tu se razvilo to društvo. Tada, jer kad sam ja došao u Oplenc, bilo ih 30. Posle završetka rada, saradnje sa Oplencom, ovaj, posle 11 godina, ovaj, odlučio sam, ipak postalo je mogućnost da se i na drugi način radi, da se napravi još jedno dobro društvo i što je, ovaj, da otvorimo vrata, da i drugi moje kolege dođu, kao što i sada su ovaj, angažovani ovde u Kanadi, i tako je nastala i akademija. Ovaj, po uzoru na rad mnogih kulturničkih, najboljih kulturničkih društva u zemlji. A kad kažeš, razlika postoji da su ove drugi folklori drugih nacija na mnogo višem nivou? Ne sve. Mi smo uzimali, moram da kažem, Akademija Srpske narodne igre išla je na takmičenje i mi idemo, da ne kažemo samo mi u zajednici, mi jako dobro radimo. Mi izađemo na revijalno takmičenje da vidimo šta i drugi misle o nama. Pa eto, uzimali smo i prva mesta, i nagrade, i
pohvale za naš rad. Kažem, kakav je njihov način rada? Je li sličan kao vaš ili... Pa, sličan je. I oni imaju ove izuzetne stručnjake koji nisu to samo priučeni amateri koji rade ili prenose, nego stvarno stvaravci u drugim zajednicama. Moje kolege, profesionalci, koji ja još znam iz Evrope, dok smo bili i nalazili se na nekim seminarima ili... A njihova matična država njima pomaže? A, da. U kom smislu? Pa financijski, normalno. Ako ne samo financijski, nego i obezbeđujem, recimo, ako imaju orkestar, naravno instrumenta tog, obezbeđujem i, recimo, donosim kostime koje su adekvatni za to. U ovom slučaju mi moramo sami da vodimo računa o tome i tako dalje. U našem slučaju, naš slučaj, dobro. Dobro, ne kažem, imamo mi saradnju normalno sa Maticom, apsolutno, i kad odemo tamo i sa našim konzulatom i ambasadom. Akademija pogotovo daje koncerte, obeležava dan državnosti, pa recimo koncert u Otavi, povodom toga, ili Montrealu. Imao veliku saradnju, mati su mi se nikad Srbije, u zadnji put kad smo bili na turneji, tamo smo imali prijem, počeli smo turneju i normalno imao veliku saradnju sa kanadskim vlastima, odnosno kanadskom ambasadom. Dobro, a kako ti vidiš u stvari dijasporu našu? Nevezano za folklor generalno, kako gledaš? Pa, da li smo mi stvarno tako kulturno vibrantna zajednica, da li smo neorganizovani, da li uopšte mi postojimo kao institucija ili kako ti to gledaš, ajde sa svog stanovnika. Ne, moram da kažem da je u zadnjim godinama da je izuzetno organizovano, da je od onoga pre 27 godina kad sam ja došao, da je mnogo više kohezije, više zajedništva ima nego što je bilo ranije. I ja to pozdravljam i ja želim na taj način, to bi bilo stvarno izuzetno da tako nastavi dalje, da mi imamo prevashodno u sebi jednu veliku saradnju i s toga izlazimo sigurno jači. Znači, čim imamo mi jednu saradnju u koheziju, drugi će nas shvatiti na drugi način, kaže, pa ovo je jedna jaka zajednica, složna, kvalitetna i tako dalje. Gde ja mogu, u stvari konkretno, ćemo u akademiji, da iza toga izlazi, da vidi da ozbiljno radimo, da nas ima puno, da ovde u Torontu delujemo snažno, pre svega kvalitetno, oni gledaju kvalitet. Ne gledaju iza se, mora da izađe nešto što ima poruku. Bez obzira da su to deca od 6 godina ili studenti ili ljudi koji stvarno obožavaju folklor, da ima energije, poruke, kulture, svega, na svakom nivou. Dobro, kako ocenjuješ odnos Matice prema dijaspori i prema kulturi u svetu? Pa, u svetu, ja mislim da je prevashodno ono koliko pratim Matica, ona ipak regiju gleda da, pre svega, Srbe u okruženju, na kulturni način, jer tu su bliži jedno kod drugog, mislim, pogotovo u Evropi. I oni imaju sigurno mnogo veću pomoć, jer je bliže i jeftinije, kako da kažem. Što se tiče nas u Kanadi i Americi, to je malo drugačije. Mi direktno nikakvu materijalnu pomoć nemamo, što se tiče toga, svako mora na svoj način, govorimo o akademiji, da se snađe, znači, vodimo računa o sebi. Mi gledamo da sarađujemo sa svima, ali mislim da bi tu matična zemlja, matica trebala možda na neki način, na osnovu određenih rezultata i tako dalje, i programa, da povede računa. Da, dobro. Ajde da se vratimo opet ponovo na folklor, sam folklor. Šta je u stvari, šta je najbitnije u tvom radu? Šta je, da li je ta masovnost ili je, šta je u stvari suština tog tvog rada? Pa suština je da se na pravi način prezentuje naša tradicija i kultura. Znači, kao, moram da kažem, neskom, kao veliki poznavac toga,
ne želim da naša tradicija kulture se prikaže na neki drugi način na koji ima intencija i u našim zajednicima, čak i u matici i i kod drugih ovde. Održavamo, da trebamo da napravimo i da održimo vezu s našim korenima. Znači, da odatle krenemo i to da se uvek vidi, bilo gde šta da izađe, vidi i kaže, a ovo je Srbija. A? Ovo su deca, oni predstavljaju Srbiju. Da ne budemo neprepoznatljivi, da mi u svakom trenutku, ako izađe bilo koji ansambl, gledam i drugi ansambl, oni kažu, ovo su Mađari ili Bugari, govorim u okru ili Rumuni. To je velika stvar. Da budemo, bez obzira što smo mi jako bogata zemlja koja ima različiti folklorno obeležja svih regiona, znači kostimski, muzički, ali iza toga sveg miljeja mora da kaže, ovo su i Srbije. Da ljudi ne znaju koji to je region, ali da prepoznaju Srbiju. Dobro, kako je korona pogodila tvoj rad? Pa, korona je kao i sve ostale. Znači, ne samo akademiju, nego je jednostavno od marta smo stali sa radom, a eto moram da kažem, mogu da kažem sa radošću da krećemo sada ovog vikenda dolazećeg, znači 3. i 4. Vratit ćemo se ponovo i vraćamo se u rad, normalno prateći mere zdravstvene organizacije Ontarija, odnosno Kanade, na koji način možemo da radimo. A ja sigurno, već smo ceo naš tim pripremio je način kako ćemo raditi u ovim uslovima. I kako je sada interesovanje? E, to ćemo sada vidjeti. Međutim, ne mogu da kažem, javljaju se ljudi, već pitaju kad ćemo, kako, ali normalno ne možemo unapred dati prognozu da kažemo, bit će nas ponovo 400 ili nešto manje, ali vidjet ćemo. Akademija funkcioniše na principu članstva, tako? Svako se dobrovoljno učlanjuje. Da. Članarine, na osnovu članarine. Počelo učlanjavanje? Da, počelo. Svake godine, jel? Da. I kako je interesovanje, je li drugačije nego ranijih godina? Pa, da kažem, do prošle godine mi smo imali, u prošloj sezoni, posle 15 godina, 16 godina rada, najviše članova od kad smo počeli. Da. I moram da kažem da imamo, svaka grupa ima veliki tim, imamo učitelja koji rade i baš pedagoga koji su ovde pedagozi i rade po školama, oni su inače folklorno obrazovani, tako da imamo jedan izuzetan tim. Pa imaš i... A evo sad moram da kažem da smo, evo kao što se mi vidimo putem Zuma, ja sem što radim normalno akademiji, radim, predajem, radim našu igre i tradiciju putem Zuma za Amerikanci, recimo, prošle nedelje sam imao sa Bostonom, gde su uključili njih 203. Nedelju pre toga sa Mainwoodom bilo ih i 320. Su to naši ljudi ili? Ne, naši, Amerikanci. Amerikanci baš? Da. Oni su zainteresovani za svetsku igru, međutim, ja sam uzeo da im da radim, recimo, radim srpske igre. I onda putem... To je tako interesovanje za to? Pa, to su ljudi koji imaju svoje škole, oni sada putem Zuma, sve to rade do dalje. Znači, ja svoje vremeno sam pozvali su me, ja sam odlazio tamo i držao sam časove, da li bio toko vikenda, nedeljom. Čekaj, ali ti njima pokazuješ korake preko Zuma? Normalno, objasnim, da. Korake. Objasnim igra odakle, poreklo igre, gde je, i onda oni imaju pitanja nekog, i onda ih učim, kao što učim i naši igrači, ali ne koreografiju, nego određenu igru, iz određene oblasti. Da, to je interesantno šta je pandemija uradila. Da, eto tako, inače moram da kažem da sam imao predavanja ovde iz Kanade, išao sam čak u Brazil, Tajvan,
da ne kažem celu Ameriku, Kanadu, uglavnom ne za naše ljude, nego za ljude koji su zainteresovani za sve. Dakle, vi ste bili u Japanu? Da, ja sam bio u Japanu i tamo sam imao, bio sam sa nacionalnim ansamblom Kola, ali sam održavao i seminar u Izraelu isto. Mm-hmm. Da ne kažem dalje Evropa, to je. Dobro, Bato, šta još možeš da kažeš u svoju odbranu? A ništa, mogu da kažem, jedino da kažem da bih voleo da, i nadam se da će ova pandemija u nekoj skoroj budućnosti biti završena i da ćemo svi da se vratimo u jedan normalan rad, što ne, nije moje samo očekivanje, nego očekivanje mnogih koji nas stalno šalju e-mailove, pitaju, zovu i tako dalje, razmišljaju o budućnosti dece, na koji način i žele da nastave sa radom. Imamo pozive od novih članova u međuvremenu koji žele, pitaju kakvi su uslovi, želimo da radimo. Ali, normalno, kao i svi, u svakoj grani, evo vidite, u profesionalnom sportu nema publike, nema... Znači, mi ćemo se pripremati kao što smo se pripremali do sada, pa ćemo gledati da to bude još bolje nego što je bilo. Sadržajnije, bez obzira što ima određenih uslova, imamo kompletan program i zato pozivam svakog ko je zainteresovan da dođe da vidi na koji način radimo i u ovim uslovima. Dobro, hvala ti, Bato, što si odvojio vreme za ovaj razgovor. Bio je ovo Bata Marčetić, legenda srpskog folklora u Kanadi. Ako vam se svide ovaj razgovor, podelite ga na društvenim mrežama. Hvala, Nenade. Prijatno i nadam se da ćemo imati još nekoliko razgovora što se tiče folklora, naše kulture i tradicije.